Informatora o radu budući će morati da podnose na uvici koji se finansiraju iz državne ili lokalne kase. Transparentnost je jedna od najvažnijih stavki koja je sadržana u nacrtu akcionog plana koji su zajedno sastavljali predstavnici civilnog sektora i Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu. To je jako važno sa stanovišta uključenosti građana uopšte u donošenje propisa i nešto što treba da bude standard kada govorimo o usvajanju bilo kog propisa, jer je mnogo teže davati neke komentare i sugestije kada se već uradi nekakav nacrt i onda nemate dovoljno prostora prosto da neke stvari menjate, jer bi to zahtevalo nekad promenu čitavog koncepta. Akcioni plan deo je inicijative Partnerstvo za otvorenu upravu, čija je Srbija članica od 2012. godine. Merama koje se definišu tim akcionim planom, zapravo jedna država izražava svoju posvećenost merama, odnosno vrednostima partnerstva za otvorenu upravu, a to su transparentnost, odgovornost vlasti, učešće javnosti i tehnologije i inovacije kao instrument za postizanje ove tri prethodne vrednosti. Akcioni plan sam po sebi nije obavezujući, ali inicira i promenu propisa i zakona. To onda znači da će morati da ga primenjuju i lokalne i državne uprave. Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu, zatim ministarstvo koje je nadležno za telekomunikacije, ministarstvo financija će onda kroz ove mere koje su pre svega njima kao donosiocima odluka okrenute biti u mogućnosti da onda izmenama propisa omoguće da to što je suština tog akcionog plana bude obavezujuće. Cilj Partnerstva za otvorenu upravu je da osigura obavezu vlada da podnose građanima računa o svom radu. Zvanično je formirano 20. septembra 2011. godine, kada je 8 vlada usvojilo deklaraciju o osnivanju. Danas partnerstvo ima 69 članica.